Ekipa emisije Svadba od milion evra krenula je put Leskovca. Najveća romska mahala u Srbiji nalazi se upravo u Leskovcu. I ovde živi najveći broj Roma. U ovoj opštini postoje tri mahale. Prizori su nas šokirali, jer smo se u isto vreme susreli sa kućama od 1000 kvadrata, ali i sa trošnim udžericama. Stigli smo u mahalu Podvrce koja se nalazi u opštini Leskovac. Siguran sam da ćete ostati bez teksta kada budete videli prizore iz ovog romskog naselja, a mi ćemo se potruditi da dočaramo svu lepotu koju donosi ovo romsko mesto koje je nadaleko poznato. Ostanite uz nas i dobro nam došli. Pričamo sa meštanima ovog mesta. Vi ste ovde rođeni, jel' tako? Tako je. Kako je izgledalo nekad ovo mesto? Kao svako romsko naselje, ovo je bilo ovde, ubi Bože. Kasnije se napravio ovaj asfalt i malo se poboljšala situacija. Mada i sad nije, Bog zna kako, ne prolazi ovde ovi koji čiste ulicu ili izvora da peru ulicu, kode im je to kosto grlu, ova ulica. Ali znate šta mi se dopada? Svi su srećni, svi su raspoloženi ovde, sve vrvi od ljudi, od dece. Podvrce je poznato po tome. Što se tiče grada Leskovca, da se ne pominje Podvrce, to je najveća greška. Dakle, u celoj Srbiji, kad pominjete Podvrce u Leskovcu, to ti je, ko da si rekao, Beograd u Srbiji. Toliko je popularan. Znači, ovo mesto je i najpopularnije u Leskovcu, ali tako? Čuveno? Da, čuveno Podvrce. Zeki Boljubaši. Tako da... Čime se ljudi bave ovde? Šta najviše radi? U zadnje vreme poljoprivredom idu, poljoprivredna dobra rade, idu... Tako da nema više trgovine, to je sve stalo. Ali živi se danas za sutra. Kako se slažu meštani Podvrce? Super. Super. Svađe nema. Čudi me da ne radi ni jedan kastofon, da nije pušten. Muzika je uvek bila... Uvek muzika kod vas? Uvek je bila muzika. Jel ovde samo Romi žive? Da, Romi. I kad su se doselili otprilike ovde? Jel ovo od uvek bilo romsko mesto? Od uvek, kako pamtim i znam i... I otac je pričao i deda i... Ovo je romsko naselje, bilo i... I ko ima najlepšu kuću ovde u naselju? To morate da prođete i da vidite. Ima mnogo lepih kuće. Ima kuće i u novo naselje, još bolje naselje. Znači tamo, pravo? Ne, možda prođeš ti ovom ulicom, ali imaš drugo naselje, Slavka Zlatanovića, tamo su kuće fenomenalne. Ići ćemo, mi smo tek stigli, pa ćemo da idemo red. Slavka Zlatanovića, nemojte da promašiš. Idemo i tamo. Malteno... Ove milionske. Boga mi milionske. E, idemo tamo. Hvala vam najlepše i svako dobro. Hvala što ste pričali. Hvala i vama, prijatno sa najbolje. Eto, kao što ste čuli, tek smo krenuli, a očekuje nas dosta interesantnih kuća, ali i interesantnih životnih priča Roma koji žive ovde. Vila Bogdan privlači pažnju svakog prolaznika. Ova kuća zanimljive fasade jasno daje do znanja svakom znatiželjnom čoveku u čijem je vlasništvu. Domaćini su bili tog dana poprilično zauzeti s obzirom na to da njihova unuka Jace proslavlja 18. rođendan. Iako oni nisu stali ispred naših kamera iz opravdanog razloga, nisu nas sprečili u tome da zavirimo u unutrašnjost njihovog raskošnog doma, koji će vas zasigurno ostaviti bez daha. Stilski nameštaj, LED sijalice koje menjaju boju,
brendirane zavese i tepisi. Tu su kao dokaz da je ova porodica vredno radila i zaradila da opremi kuću baš po svom ukusu. Tu su i brendirani kreveti, posteljine od najfinijeg satena, ali interesantno osvetljenje u spavaćim sobama koje se ne viđa svaki dan. Ovim domom dominiraju zlatni elementi, što i ne čudi. Pažnje su nam privukli i specijalno dizajnirani zidovi, gipsani radovi, ali i spušteni plafoni, osmišljeni tako da izazovu divljenje svakoga ko uđe u ove prostorije. Nastavili smo dalje našu pustolovinu po ovom naselju i naišli smo na Zvezdana, koji nam je otkrio da je upravo iz ovog mesta potekla ideja o najjačim romskim svadbama o kojima svi pričaju. Zvezdane, šta se radi ovde u ovom romskom mestu? Pa nema ovde stalo, nekad je bilo romski narod, radili su se Turski i radili su se Italiju. Ovde su bile svadbe mnogo jako, davde je počelo svadbe u celu bivšu Jugoslaviju. Kako su radili sa Italijom i Turskom? Pa radili su, prodavali su tursku robu, prodavali su pantalone, imali su tezge, radili su, ljudi su bili jaki financijski i svaki druga, treta kuća je koja je uženio sina, on je da napravi, to je bilo tri dana svadbe, poče se tri dana, znači ovde su, danas je počelo svadbe mnogo jaki da se napravi. Znači ove romske svadbe što ja snimam, to je sve krenulo iz Podvrca? Krenulo odavde, naše svadbe su bile najkvalitetnije, najjake svadbe, od 30 do 50.000 maraka je bilo ono vreme, do 100.000 maraka da napravi svadbu. I tako je počelo sve odavde. Znači, ovde su definitivno bile najbolje svadbe, mada sam ja čuo da i dan danas ovde prave dobre svadbe. Da, sad treba da bude 4-5 svadbe, dolazu stranci pa pravi svadbe. Znači, oni izađu, jel tako, ovde u mahalu i onda igraju svi u kol? Igraju, tu dođu jaki pevači, dođu sa estrade i... Koji pevači su dolazi? Dolazi puno pevači, zavisi sad od gazdu koga hoće, na primjer ima Ljuba, Šerif, zavisi... Oni budu ovde u naselju, jel da? Dođu i pravi, ne pravi ovde u mahalu, pravi u hotel. Napravi u hotel, ne ide, na primjer, i dođe, zavisi sad kakve gazdu mogućnosti koga pevača da zove. Ali se poštuje dalje ta neka romska tradicija i običaj kada su te svadbe u pitanju ovde? Koliko je bitno da se sve ispoštuje? Pa to se radi, taj običaj se nastavlja po celo Srbiji. Oni, taj Rom, naši Romima je to atrakcija da napravi svadbu, da oženi sina, cel život radi za tu svadbu. I ko je napravio najbolju svadbu ovde ikad? Ovde su napravili dosta svadbe, vrate mi. Nijedna svadba, ovo se napravilo 30-40 godine svadbe. Kod nas počinje 3 dana, 4 svadbe. Od Tine, ono staro vreme je bilo, Tine, svatovi od Tine, bas od Tine, od kuću do kuću. Nisu bile zvanice u to vreme, nego od Tine do kuću do kuću. Domaći zove goste da dođe po bar, ono po barake se napravi, po 500-600 gosta. Bilo je kvalitetno i lepo je bilo. A ima i lepe kuće ovde, koliko vidim. Pa to su napravili, brate. Neke bogate, skupe. Pa ima, to su napravili pre 20-30 godina. Znači, to su napravili. To su vi gastarbajteri? Ili su odavde? Ne, sad i ovde, ljudi su radili makne, ne 70% su svi radili. E sad nema, došli su Kinezi, nema posao. Tu... Vama Kinezi uzeli te, te trgovine? Da, pa da, oni su došli. Sad ti ideš, plaćaš u Tursku jednu majicu 15 evra, koliko će ga prodaš ovde? A dođi Kinez prodaje majicu 230, kakvu žadoćeš imaš? Kinezi su krivi za sve. A neću da krijem ljudi, to su ipak naši ljudi, ipak neću da krijem. Dobro, Kinezi nisu naši, ali... Nema veze, svakome treba. Ali ih volimo, naravno. Normalno, to su naši ljudi isto, svi smo krivi mes. Ne treba da čovjek prodaje nacionalizam, to je... Jel se družite ovde lepo?
Da, družimo se, većinski se nam nisu, nema svađe, nema ništa. Da ljudi 70% ide po crkvi, učimo ih u svetome pismu, zapusti, pure tvoje, bravo. Učimo ove decu u deći čas. Trinđe Roma ima dve crkve, ovde je evanđelske pentakoste crkve. Udehujemo decu, znači da idu u školu, odrasti do 20 godina, da su ženi, da se venčaju, da moliju za vlas, povučeš ih sa ulice, da se ne drogiraju, da ne kradu. To je najvažnije i najbitnije. Vaspitanje mnogo znači da ti... Ako ne, sve počinje iz kuće, što se kaže. Hvala vam Zvezdane najlepše na odvojenom vremenu i vidimo se ponovo ovde na nekoj svadbi. Da je... Imaće ovde svadbe. Super, zovite nas. Nije problem. Možete nas zvati? Možeš što da ne dođete na svadbe. Eto nas uskoro ovde ponovo na nekoj dobroj svadbi, budući da su ovde poprilično te jake svadbe. Idemo dalje. Savka, šta se radi u Podvrcu ovde? Se družite sa komšijama? Družimo se. Kakve su komšije? Odlične. Ne svađamo se. Nikad? Nikada. Pa, upoznali smo Gospoda Isusa Hrista, da je Bog živ, istiniti Gospod koji se ne menja. Zaista je Bog živ, dao svoj život za nas grešnici, dok nismo upoznali Gospoda. Ovde je bilo i tuča, bila i krađa, bilo i sve. A kad ste upoznali Gospoda? A kad smo upoznali Gospoda, nema ni svađa, nema ni tuča, nema ni krađa. Do malo dete od dve godine, hvali Boga, moli se. Čekajte, pre su bile te neke tuče ovde? Pre su bile tuče, to nemoguće. Sup je bilo non stop ovde. Ko se bio? Tu preušle 10 godine, dok, ma kakvi 40 godina. Ja sam pred Boga 40 godina. Da meni Gospod nije bio, ja bi otišla od mene. Gde biste otišli? Otišla bi u najsvet. Taman posla, mladi. Ali sad sam upoznala Gospoda i Bog me iscelio. Osetila sam Božju silu. Bila sam non stop u bolnicu. Hitna pomoć je bila moja dnevna kuća. Svaki dan ste zvali? Svaki dan. A dobro, ajde ja pričamo malo o nekim lepšim. A, Bogu, meni ništa nije. E, to je bitno, da ste zdravi. Kako sam upoznala Gospoda, primeti... meni ništa nije. Primetio sam te minđuše. Mnogo su vam lepe. Ali to je Chanel. Bižinterija. Šta je to? To je bižinterija, nije zlato. Bižinterija? Da. Ali Chanel piše. Pa piše Chanel, da bižinterija to. Ali je lepo, lepo vam stoji. Stavio sam da mi bude ukrasno. Pa lepo i treba da se sređujete. Ko ima najlepšu kuću ovde u selu? Zapravo ne u selu, ja se izvinjavam. Nije selo. Ove kuće, to su pravili naše babe dok su bili mladi. Oni su pravili to. A sada nismo u stanje za hleb da zaradimo, kamoli za kuće. Što ne radi? Radim. Ide po polje, radi pod najloni. Ide, radim. Ali... Nešto vas prozivaju ove komšije? Šale nešto? Ne, šalim se. S mene šalim se. Jer reku, udvaraju vam se? Ne. Pa mam postoje 64 godine, para unučiki imam. Meni ne treba ni. Koliko imate unučiki? 3. Super, vi ste srećna žena. Srećna sam, sad čekamo samo da da Bog i za ovije ostali, ostalo srećna sam sve. Mnogo ste divni. Da Bog samo veselje. Tako je, samo da je što više veselja. Samo Bogu veselje neka da i ove kuće. A i čim smo mi došli, a znači da će... Daju mnogo, šta daju 12.000. Mora da se radi malo, ne samo ta socijalna pomoć. E, pa svi bi samo da uživaju od pomoći, mora da se radi, gospođo Savka. Da ste mi živi i zdravi, idemo dalje. Krenuli smo dalje, a oko nas su bile luksuzne vile sa gipsanim radovima. Na terasama su naravno lavovi, a tu su i popularni grčki stubovi koje sve češće viđemo na gastarbajterskim kućama. Objekti su pod videonadzorom, a tu su i kapije od kovanog vožđa. Tamo dalje, i evo ovde se i karte igraju. Azir i Sali, koliko vidim, igraju karte i uživaju. Ko pobeđuje? Pa tu smo sada, sad smo počeli.
se svaki dan igraju karte? Da, svaki dan. Kako to reći? Šta vi kažete, svaki dan? Da. Ko je bolji? Pa, da ti kažem, za sada bolje sam ja. A, čekajte da vidim ja rezultate ovde. Boga mi jeste bolji. Igrate u nešto ili ne? Samo onako. Igramo na soku i na pić. A, na pić. Pa dobro, lepo. Kako se živi ovde? Dobro se živi. Koliko dugo živite u Podvrcu? Oh. Ste ovde rođen? Da, rođen je ovde. Kako je nekad izgledalo ovo mesto? To me zanima. Pa dobro je izgledalo. Šta vi kažete? Jeste i vi rođeni ovde? Da. Kako je izgledalo? Je li bilo bolje nekad ili sad? Pa nekad je bilo bolje, sada ne. Zašto? Pa bolje se i radilo, imalo se sve. Sada nema slaba plata, slaba penzija. Je li ovo komšija neki? Da. Komšija? Ne čuje on. A ne čuje? Da. Aha. E pa ništa, vi nastavite dalje da se igrate, ja vam želim puno sreće sa kartama, pa da se vidimo neki sledeći put onda. Srećno, vidimo se. Fadile, kako ste? Dobre. Jel vas sluša ta kuca? Pa, slušam. Kako se živi ovde u Podvrcu? Podvrcu, to me zanima. Kako da ti kažem, po neki put dobro, po neki put loše. Pa dobro, koji uvek u životu. Ovo je samo romsko mesto, je li tako? Da, romsko naselje, mi smo blizu grada. Vi ste tako reći u centru? Da, centar se tretira. Kad ste vi došli ovde? Pa kao da kažem, ovdje. Naši paradedovi su bili ovde. Dakle su došli? Pa ne znam baš to, da prišao. Kako je izgledalo ovo mesto kad ste vi bili rođeni? Bilo ovako lepi kuća, asfalta? Ne, pre 40-50 godina bilo, ovo asfalt nije imao. Znači, asfalt nije imao, u svoje vreme, to je 68. 70. Nije bilo. Nije bilo. Pogledajte sad, lepe kuće, asfalt, sad se živi. Sad se živi. Ovde je svuda muzika, svi veseli, svi raspoloženi, takvi su Romi. Pa ne postoji poveseli narod u svetu od Roma. I vi pravite najbolje veselje? Pa naše svadbe su eventualno jake i oni žive samo za veselje. Za to žive. A što volite ove Gucci, tepihe, Versace stolove, Chanel, ove zavese? Pa po neki put prate modu. Vi pratite modu? Modu pratite. Gde je ta moda trenutno? Vi to na TV-u vidite? Pa kako da ti kažem, tako nešto, možda oni prate to. A ovi lavovi na kapijama, ovi kraljice, šta je? Gde su to vide? Ne znam kako da ti kažem. Lepo je. Ma lepo, kako nije lepo, to je ograda takva, evo vidiš. Izgleda kraljevski. Nije kraljevski. Nije kraljevski. Romski. Romski, tako možda bude. Fadile, hvala najlepše, želim vam lep dan. Hvala i vama. Vidimo se kad budu neke svadbe ovdje. Znaš, ti pričali sa muzičarom? Ja sam muzičar. Šta svirate? Saks. A gde je saks? Unutra. Hajde izvadi. Ne. Hajde izvadi. Ne mogu. Pa što? Pa izvadite. Sin mi je Rahman Demirović. Leskovački merak. Okreni na internet Leskovački merak i pogledat ćeš ti ko je on. A ja sam hteo da izvadite sada da pokažem. Ne mogu, ne mogu. Malo pre sam došao. A sledeći put obećavate ćete izvaditi? Mogu. Sledeći put možda sakupim i orkestar, da čuješ koji orkestar imam ja. Romski. Romski koji samo specijalno... Jel svirate sve? I Vidu Pavlović i Šabana i sve. Brate, me pa ne postoji. Znači, mi smo južnjaci koji sviraju svu vrstu muzike. Ništa, sledeći put smo se dogovorili, vidimo se. Pozdrav. Eto, ovde će se sledeći... Kad vidiš nešto, pozdravi romsko naselje, Leskovac. Dogovorili smo se, sledeći put će gospodin izvaditi saksofon, pa će i zasvirati. Odakle potiče južni stil? Odavde. E, sve smo čuli. I nastavljamo dalje ovu interesantnu priču o ovom interesantnom romskom mestu.
Nebojša je za našu ekipu odlučio da otvori vrata svog doma. U vili su nas dočekali raskošni gipsani radovi i ponovo stilski nameštaj. Tu su i luksuzne spavaće sobe, tepisi i zaves. Sad se ja osjećam ko neki kralj, pa sedim u ovim kraljevskim foteljama, ovaj kraljevski nameštaj, ne da je udoban, pa ne mogu da vam objasnim. A sa mnom se nalazi domaćin, Nebojša. Nebojša, imate lepo ime, zovete se kao moj tata. Jeste, pa to zavisi od kuma, kuma mi je naredno to ime. Jeste. Nisam ja tražio to ime, ali običaj. Prvo da vam pohvalim kuću, ovde sve pljušti od luksuza, ja ne znam gde ste vi ovaj nameštaj nabavljali, ali meni se ovo sve mnogo sviđa. Kažu da iz Dubaja. Pre svega puno hvala, ovo nije dubajski nameštaj, ovo je iz Istanbula nameštaj. Iz Istanbula? Da. Kako dođe do Srbije? Pa zato što ima ovde objekat, u stvari privatnih preduzetnika koji se bavi tim prodajom nameštaja, 4M, koga ovim putom pozdravljam i evo, reprezentujemo njegov nameštaj. To je reklama. Reklama za njih. Pa posle oni to moraju da plate. Kako se živi ovde u Podvrcu? Ja vidim da ovde ima mnogo onako imućih porodica koji jako lepo žive. Pa da vam kažem, Miloše, kako se koliko strašno gleda. U ono sretno vreme dok je cvetala trgovina i ovo, ljudi su lepo živeli. Međutim, sad je veoma teško platiti. Mada se polako popravljala svuda. Jer nije samo kriza u svetu, nego i kod nas je malo kriza. Ima ljudi koji jedva izlažu s kraj kraja. Ali Romi su interesanti. Kad je najteže, kad je najgore, uvek je tu pesma, uvek je tu osmeh i živi se od danas do sutra. Je li to tačno? Pa jeste, oni su rođeni za muziku i za pesmu. Kad se rodi, rodi se sa muzikom. I kad umire, umire sa muzikom. Znači, to im je u genima. Mi smo ljudi koji ne mrzimo nikoga. Uvek smo raspoloženi, uvek smo spremni za komunikaciju. Uvek volimo da se družimo. To je osnova. Vi volite muziku? Apsolutno. Ja sam se bavio 26 godine muzikom. E, to me zanima, šta vi svira? Ja profesionalno sam svirao gitaru. I dan danas, kad uzim, ne pustam iz ruke po 2-3 sata. A kako ste stekli ovo bogatstvo? Bavići se muzikom ili ne? Ja samo muzikom, ja sam radio, otac mi je pokojni radio, majka mi je radila, žena mi je radila. Danas moja žena je penzioner i ja sam penzioner. Imamo neku skromnu penziju, ali hvala Bogu, dobro. Važno da smo živi i to treba duže da se živi u penziji. To ste lepo rekli. Evo, zovu vas svi, možda vas gledaju na Happy-u trenutno. Znate šta me takođe interesuje? Koliko vas živi u ovoj kući? Ja vidim, tu su snajke, tu su unučići, tu su svi. Pa, kompletna moja porodica živi. Znači, živi moj sin, živi njegova deca, ja i moja supruga. I sad imamo i prinovu para unuče, imamo. Od ovog starijeg unuka od sina. Tako da, nije loše. Živi se. Dolazimo se. Ko održava sav ovaj nameštaj? Ko čisti ovoliku kuću? Pa kako ko čisti? Čisti moja snaja. Moja unuka ova nova, što se ženio moj unuk. Zašto Romi generalno vole ovako skup nameštaj? Ove gipsane radove, dijamante, briljante, zlato, sve živo. Da vam kažem, ovde nema ni dijamanata, ni briljana. To je osnova da bi se... Nije to neki prestiž da se trkamo, ali želimo da bude malo lepše, uređeno, sređeno. Vole Romi malo se takmiči. Pa jeste, u globalu jeste, jeste. Kuće, ku veću kuću, lepšu. Absolutno, pa sada ovi mladija. Ranija generacija je prošlost. Znači, ranija generacija su ljudi živjeli u jednom, dve sopčki, cela porodica. Međutim, ova je mlađa generacija se sad malo bolje snašla, bolje snalazi se kroz život, radu, imaju veću mogućnost. Ko je sposoban možda za radi? Ko je neradnik, nikad neće da ima. Lepo ste to rekli, a ovde, što je interesantno, sad ima više soba nego ljudi. Pa ima jeste, ali zato se povećava porodica. Evo, ovo, apsolutno, pa je najveća vrednost je natalitet i zdravlje. A najveće bogatstvo su ti deca, porodica i sloga i mir u državi. I to je tačno, i to ste lepo rekli, apsolutno se sa vama slažem. Kako se generalno slažu ovde komšije međusobno? Kažu mi pre, zapravo malo pre mi kažu neki meštani da je ovde stalno pre bilo nekih tuča i to, međutim sad je sve super. Biću iskren da vam kažem, bez obzira šta se ranije dešavalo, jeste, bilo je tih nesuglasica, bilo je malo čarke, ali u celini ne živi se ovde, ne živi narod od mržnje. Još od kako je otvoren duhovni centar, kako je počelo rad duhovnog centra, tiče ovih naših pastora, to je smirilo situaciju. Od tad je krenulo. Jer najveći ugled i najveći uticaj u ovom naselju ima ta duhovna zajednica, romska duhovna zajednica, gde su dve duhovne zajednice, jedna je romska i druga je romska, međutim,
ona je u centru grada, ovo je dolu Slavka Zlatanovića, tako da su ti ljudi postigli onaj cilj koji ne bi mogao nijedan političar da postigne. Kaže mala premeštanka, dok je, kad je Isus došao ovde među nas, sve je bolje. Apsolutno, apsolutno. Dalo je mira, dalo je poštovanje, dalo je razumevanje. To je duhovno pročišćenje. A pre je bilo tih nesuglasica, bilo, tuča, bilo, krađa? Bilo. Kažu da je bilo krađa, je li to tako? Da vam kažem, da se ne vraćamo u istoriju. Jevreji su nastradili zato što su bili najveći juveliri, najveći ljudi oštrog uma koji su radili finansijske poslove. Romi su bili, tako reći, genocid na njima je vršen zato što su mislili da su naravni i prljavi. Međutim, romska populacija je mnogo inteligentna i mnogo pametna. Ja se tu slažem. Šteta što nisu mnogo obrazovani. Međutim, evo, ove nove generacije se sad usavršavaju, završavaju fakultete, završavaju visoka stručna obrazovanja. Tako da nemamo nikakvih problema. A naša zemlja se zna, Srbija je naša majka. Nas nije htela ni indirigandi da primi kao nacionalna manjina, da bismo sekli integritet nacionalne manjine ranije, dok nije došla promjena u Srbiji. Ja uvek kažem ništa bez Srbije. Apsolutno, Srbija je naša otadžbina. Mi ne nemamo rezervnu državu. E, to, treba čuvati ovu zemlju i mi smo sreći što smo deo nje. I zato mi uživamo sad u ovim kraljevskim stolicama ovde u romskom naselju u Leskovcu. Iskreno da vam kažem, baš nam je onako lepo. Tako da vas pozdravljamo puno i idemo dalje da vidimo šta će vaša komšija da kaže. Meni je drago što je vaša kuća došla u moju kuću i srdečan pozdrav za vas, za vašu ekipu i za Happy Televiziju. Za ljude širom sveta. I pozdravljam sve ljude širom sveta, bez obzira kojoj političkoj pripadnosti pripadaju, kojoj nacionalnoj, etničkoj ili manjinskoj grupi pripadaju. Neka su zdravi, živi i neka čuva Bog Srbiju. I živjela Srbija. Živjela Srbija, svi smo mi ljudi i kao što kaže ovaj gospodin, ne treba deliti definitivno ljude. Nastavljamo mi ovde sa uživanjem, pa ćemo da snimamo još neke komšije. Glavna mahala je Podvrce, koja se nalazi blizu centra grada. Za ovaj kraj možemo reći da na prvi pogled izgleda kao geto. Muzika se čuje iz svakog domaćinstva. Meštani su druželjubivi i raspoloženi, pomalo iznenađeni našim dolaskom. Većinom su kuće starije i, kako Romi kažu, lepljene su jedne za druge. Miro, kako ste? Ja sam Emina, zovem se Emina. Nisam odavde, živim u Nišu. Ovde mi rodite i sedu. Pa evo cigani, kako da ti kažem, nema čega da živu. Radu po poju privredi. Materijalno su... Ali znate šta sam primetio? Mnogi ovde ne vole da rade ništa, a čekaju neka primanja. Pa ne može, mora da se radi. Ne može sve od primanja da se živi. Oni bi svi da žive od toga. Eto, ja sam nepismena osoba, nemam posao, nisam zaposleno lice. Kad bi malo gdje da se radi, normalno da ću da radim. Niste završili školu? Ne, nisam. A zašto? Pa ne znam. Ne znam roditi i tako. Smo radili trgovinom. Kad ste prvi put došli ovde u Podvrce? To je bilo davno. Puh, ja sam udata u Nišu, ovde sam odrasla, rođena sam. Kako izgledalo nekad ovo mesto? Nije bilo asfalta, je li tako? Nije bilo asfalta. Sad su počeli ovi iz opštine da... Da stavu ovo asfalt, ali treba ipak, problem je samo zbog smeća i znači ljudi plaćaju redovno, ali ovi smećari, jel vidiš, ne bacaj. Kako su vam komšije ovde? Što zezu dodaju? Moji komšiji su, to je ovde, naša grupa se zove kriminalistička partija. Vi ste kriminalci? Sve je lopovi. Kakvi lopovi, pa gde kradete? No bre, šalim se bre. Ne be, komšije su mi dobre. Radu. U Nemačkoj? Pa svi u Nemačkoj. Svi su u Nemačkoj? Da. A odakle ove lepe kuće ovde? Pa te kuće su odrađene 40 godine, brate. Sve to što vidiš velike kuće, to nije odrađeno odjednom. Nego to se radi odelenje po delenje, tako je toliko velika kuća. Možda se slima nije. A i vi volite ove lavove, tigrove na kapije? Moji lavovi. To su mi lavovi iz Francuske. U Francuskoj ste ih kupili? Ne, u Francusku smo radili, bili smo tamo. I onda ste odmah stavili lavove na kući? Da.
To je neki prestiž za Rome, je li tako? Pa, to je neka kapija bila pre dve godine moderna i tako smo to stavili. Bitno je da se vi, znači ovde je kriminalistička ekipa dobro slaže. Dobro, svi su ludaci. Jel jesu? Pa vidiš, stidu se da pričaš, što da ne pričaju, to je normalno. Što se stide, ali oni nešto kriju? Ne, oni ne kriju ljudi, nego se bunu. Ima ljudi ovde koji su stvarno siromašni. Ovde naš socijalni leskovački ne pomognu ništa. Ljudi su na prekidu po 6 meseca, od čega da živu. Znači sad primjer nema primanje. Ne može samo od pomoći. Ali ne može pomoć u redu, ono kad ima sezonsku, idu na višnje, jagoda se bere. Kad je sezona da radu, oni radu. A kad nisu zapošljeni, gdje da idu da radu? Samo da kradu, ništa drugo. Jer kradu neki? Pa neki ne kradu, nego idu tako, pa neko od gvože, neko skuplja flaše plastične. Jel ima tuča ovdje, jel se svađaju ljudi? Tuča? Nema, ovdje tuča nema, ljudi svi su pobožni, idu crkvu. To je važno. Emina, je li tako? Da. Emina, hvala najlepše što ste pričali hvala za nas. Hvala i vama. Idemo mi dalje kroz Podvrce da vidimo šta se dešava trenutno u ovom naselju. I kao što čujete, ono što je interesantno, svi žele novac, a ne žele da rade. Svi žele samo od socijalne pomoći da žive. Pa ne može tako, mora da se radi. Kao što radimo i mi. Komšije se lepo slažu i kako su nam objasnili, u ovom naselju nema tuča. Neki ljudi su sve što su imali uložili upravo u svoje kuće, dok drugi žive od danas do sutra. I kako kažu, tako su navikli. Međutim, za veselje mora da se ima. I kao što je već dobro poznata stvar, ovi ljudi daju sve što imaju kada žene sina, udaju ćerku ili krste svoje unuke. Nalazimo se u naselju Slavka Zlatanovića, pored mene se nalazi Naser. Dakle, ovo je isključivo romsko naselje. Tako je, romsko naselje, isključivo romsko naselje. Ovde živi samo Romi, imam skoro 9 ulica, pa negde je oko 1200 Roma. Ovo je jedno od najvećih romskih naselja. Za sada jeste. Znate šta me zanima? Poprilično ima dosta praznih ovih velikih kuće, napuštene su. Gde su ti ljudi? Oni su otišli u Nemačku. Svi otišli da radu, a većina njih radu sa voće, povrće, tako da sezona je počela da nisu to. I oni tamo lepo zarađuju, čim su ovako velike kuće napravili? Da li je lepo, ne verujem, ali zarađuju za život, razumeš? To je poprilično. Interesantno mi je to da ima mnogo lepih i bogatih kuća u ovom mjestu. Pa ima, oni imaju puno radu, da ti kažem. Ovde je puno radu i zato ih ima. Imaju dosta lepe kuće. Nasere, kako je nekada izgledalo ovo naselje? Ja sam doseljenik ovde. Dakle ste došli? Ja sam došao sa Kosova. Kada ste stigli? 99. godine. Bio sam po kirijama 6 godine. Pa dobro, ovde ste već 25 godina. Kako je izgledalo pre 25 godina? Pa, isto. Neasfaltirano, neurbanizovano. Je li ovo što se kaže naselje na divlje? Pa bilo je na divlje, a još očekujemo sad da se ucrtavaju kuće, da se to legalizuje. Kako se Romi ovde slažu? Pa definitivno super, za sada. Svi su međusobno dobri, je li tako? Pa vidi da ti kažem... Se podržavate, pomažete da, koliko može. Da, jedan drugi pomažu. Da nije ove crkve ovde, ne bi bilo tako. Svi kažu da vas je ta crkva spasila. Ne, ja sam musliman. Jedini ovde što živi ovde, ja sam musliman. Izvinite, ali kažem generalno, svi Romi kažu da ih je ta crkva nešto spasila, da su se svi smirili. Pa, od kad je ta crkva se napravljena. Pa jeste tako, ali ja baš... Ne bih rekao tako, razumeš ti. Jel ima svađe, jel ima tuča? Ne, tuča nema više. A svađe ima? Nema. A krađe? Nema krađe.
dobro, to je bitno. Napredovalo. Nema krađe, nego nema, možeš da ostaviš šta god hoćeš napalje, više nema toga. Bravo. To je važno. A ovi lavovi na kapijama, to se podrazumeva. Pa, to je ukras kuće. Bez toga se ne može. Da. Hvala vam najljepše. Hvala najljepše. Naselje Slavko Zlatanović, ako se ne varam, ima poprilično mnogo ulica i poprilično mnogo Roma koji su došli iz svih krajeva da žive upravo ovdje. Mahala je novo naselje, gde možemo videti velike gastarbajterske kuće bogatih Roma, koji su uglavnom u Nemačkoj i to najviše u Berlinu. Lavovi na kapiji su ovde redovan prizor i nema kapije koju oni ne krase. Ove vile sa hiljadama kvadrata prazne su tokom cele godine, a gazde dođu najviše tokom letnjeg odmora. Hanuma i Jelica se nalaze pored nas, jel ste bliznakinje? Ne. Ne. A ličite se? Pa, sestre smo. Ko je stariji? Ja sam 65 godina. Ne, pa dobro. Koliko dugo živite ovde? Ovde ja živim negde oko 14 godine, 17 godina. Koliko? 14, 17? Koliko, Hanuma? 18, 19 godine kako živim ovde. A kad ste stigli? Davno. Davno. I kako je nekad izgledalo ovo mesto? Tako nismo ni imali struju, ni imali... Blato i mao! Nismo mogli da skočimo napolje. A sad ovde je neke lepe kuće. Ima lepe, ali džabe ne vredi. Nemamo buću da stajemo na noge, sve to blato. Dobra buća, a blato puno. I kude ćemo? A jel se slažu generalno ovde komšije međusobno? Da, kao smo braće. I sestra. Sve ovde, cela ulica. Slažemo se, ali ne vredi. A zašto su mnoge kuće ovako velike i prazne? Pa nisu ljudi tu i sve u inostranstvu. Što su otišli tamo? Pa za boljem život. Za boljem život. Za love. A ima li ovde love? Nema. Ej, kako nema? A ja vidim da vi imate zlatne zube, a nema love. Pa imam jedan. Kako nema love, imate zlatni zube? Pa to kad sam bila devojka. To ste kupili? Ne, unis. Majka mi je to uspomen od majke. Pa lepo. Pa vi nemate zlata? Nema. Ali generalno mi izgledate srećno. Vi Romi ste uvek zadovoljni i srećni. Da. Srećni smo, ali nemamo drugari. Gdje su drugari? Umbreli su. Šta da radimo, sve je to život. Ali ono što je interesantno kod vas Roma jeste da se uvek čuje muzika. Uvek je kod vas veselo. Hvala Bogu, to je tako i uvek. Ili ima malo ljubomore ovde, ko ima više, ko ima bolje? Ne, ne. Sigurno? Ne. Sad ste dobili crkvu? Da. Kako smo dobili tu crkvu, mi... Hvala Bogu, mi smo... Ne, nemamo ni da se svađaju, ni da se... Jel pričate vaze međusobno? Da. Pa priđite malo. Eee, da se vidi da ste sestre, ja rekao, vi niste u dobrim odnosi. Ne, mi smo dobri, ja i moja sestra, uvijek. Znači, vama je crkva ovde sve promenila kad se... Da, sve, sve. A koja je tajna te crkve? Svi mi kažu, od kad je crkva tu sagrađena, svi su se smirili, Isus je stigao. Smo bili i po šatoru, kad je bio šator, bili smo unutra. Šator je prvo bio, pa ta ova velika zgrada. I sad smo dobili ovu veliku zgradu. I sad tu nam je lepo, služimo Boga sa svem srcem. I ovde ima mnogo dece. Im, da. Im, im. To je lepo, radi se na natalitetu. Jes. To smo bogati sa unučki, sa decu, hvala Bogu. Jel si dalje poštuje tradicija kod Roma i generalno ti vaši običaj po kojima ste poznati specifično? Ne, ne. Sad ne pravimo ni Đurđevdan, ni Vasulicu, ni ti... Zašto? Ne slavimo to, pa slavimo Boga. Slavimo Boga. Ne dajemo žrtvo više. To je žrtva. Kad ste to promenili? Odavno. Nema više Đurđevda? Ne. To samo vi ovde ili svuda? No, ima koji se slavi, ima koji. A ima koji ne veruje više. Deta, sad mi ne pravimo to.
Zbunili ste me, ništa mi više nije jasno. A recite mi, kakve su svadbe ovde? O, da ne pričam. Pa morate da pričate. Mnogo pare davaju. Ko daje mnogo para? Pa gazda. Koji gazda? Koji igraju sa situsa. Dakle mu te pare? Pa zaradim ljudi. Skupljaju to. Ne dan put, nego skupljaju. Malo po malo svadbe pravi. I onda naprave svadbu da svi pričaju to. To je velika svadba. Je li ima ono da si dalje mladi udaju žene pre 18? Ima. Sa koliko godina? Pa ima sad 18, 17, 15. I maloletni? Da. A je li to romska tradicija? Da. Vidim da ima mnogo mladi. Da, ima. Hvala Bogu, sve daje Bog. I izgledaju mi srećni. Sve što tražiš od Boga, sve Bog daje. Tako je. Hvala. I ko radi imaće? I koji radi, koji ne radi, hvala Bogu, sve smo zdravi živi. To je najbitnije. Hvala najlepše. Dobro, hvala. Nenadov sin je rešio da napravi najveću kuću u Leskovcu. Kažu da će biti nalik pravom dvorcu. Sada smo popričali sa Nenadom koji nam je otkrio kako teku radovi, ali i šta će sve posedovati ovo velelepno zdanje. Pored mene se nalazi Nenad. Nenade, vi ste odlučili da napravite najveću kuću u Leskovcu, je li tako? Nisam odlučio, sin je odlučio, hoće ovakvu kuću, ovakav plan i napravio. Ovo nije kuća, ovo je dvorac. Pa tako kažu. Koliko dugo sad ovo mora da se pravi? Na napravit će se brzo. Koliko ima kvadrata? Ovde? Pa ima negdje oko 1500-600 kvadrata. Ko će to da održava toliko? Pa neko će. Za novac ako nećemo... Ćemo da priđemo malo tamo. Možeš, da ne bi. Ovde su i neke stepenice i svašta nešto. Pa takav je rasporen. Ko je odlučio da baš ovako treba da izgleda? Sin. Sin? On je to video na nekim serijama, gde? Skinuo je to s interneta. S interneta? Da. I kaže, hoće u dvorac baš ovde. Baš tako, hoće i tako je napravljeno. Hajde da vidimo šta se ovde ima, ali Boga mi, bit će ovo ozbiljna kuća. I da. Kažete, najveće u Leskovcu. Jel ta... Mislim tako. Jel tačno to da, generalno, Romi vole to, da se malo takmiče? Ne. Ne. U principu ne. Ali znaš šta, čovjek uvek u životu ima neku volju, merak neki, da napravi nešto i on napravi. A vaš je merak da napravite najbolju kuću? Pa nije moj... Ali od sina jeste. Koliko će ovo da košta? Mnogo. Pa ne znam, to će kraj da kažem. Će biti milionsko? Pa ne znam. Ja mislim da hoće. Pa. A šta radi je? Sin, čime se bavi tamo? Pa gore u zapadu, u Berlinu. U Berlinu? Tako je. A jeste vi ovde rođeni, jeste? Jesam. Kako je izgledalo nekad ovo romsko carstvo, što ja kažem? Pa ovde nekada pred 30 godina je bilo baš onako ružno, ali sad... Sad lepo, zove asfalt, sveka, a... super. Kako da ne. Jel se slažete sa komšijama? Kako da ne. Uvek. Koliko će soba da ima? Pa u principu nema ovde mnogo soba, ali ima veliki prostor. Ovo je dnevna soba? Ovo je dnevni boravak, da. Tamo će biti neka spavača soba, ovde će biti kuhinja, velika trpezarija, tamo je veliko kupatilo. Kad bude gotova kuća, hoćete li nas pozvati da dođemo na otvaranje? A što ne bi? Da snimimo tu lepotu. Svakako. Kad se već ulaže toliko, što da se ne vidi? Tako je. Kao što vidite, poštovani gledalci, lepo sam rekao na samom početku da je ovo pravo romsko carstvo. Neverovatno je kakve građevine ovde možete da vidite, a upravo se nalazimo u najvećoj kući u Leskovcu, makar tako kažu, da će uskoro postati. Kao što smo se Nenade dogovorili, vidimo se uskoro kad kuća bude gotova. Svakako. Hvala najlepše, a mi nastavljamo dalje našu potragu. Hvala. Se jer najbolje tek dolazi. Sada ćemo vam prikazati vilu Dubai.
Da, dobro ste čuli, ova vila se zove Dubai, jer će, kako su nam vlasnici objasnili, biti najviše osvetljena u ovom mestu. Nalazimo se ispred vile Dubai. Čekaj, zašto vila Dubai? Zato što će ovo sve da bude sve u svetlu. Imamo 280 svetlu, treba da napravimo sad letos. I zato smo nazvali vila Dubai, zato što će to sve da svetli. Lepo vi živite ovde? Pa, solidno ono. Volimo da jedemo, da pijemo, da uživamo. To je to. A naravno i da radimo. Šta radite? Čime se bavite? Pa, sve i svašta. Sve i svašta. Pa šta to znaš? Trgovina, pevanje, muzika i sve. Pevate? Jel ti pevaš? Pa pevam, da. Ajde nešto. Pa, šta ćemo? Hoćemo nešto... Šta god, ne moraš blizu mikrofona. Peđo. Daj nešto od Čabana. Koju pesmu? Jel pevaš nešto od Čabana? Ajde, mogu Čabana, samo da se setim. Koju. Ajde, da čujemo. Devojčice moja, prepelica tugo, sa kim li si noćas igrala se tugo? S kojim si mi slatkim doletela gnezdo? Moram malo više rakije da popijem pa da... Ali dobro ti je, bravo, bravo. Znači, možda lepo da se zaradi, jel? Inače ti živiš ovdje ili si preko? Ja sam preko. U Nemačku sam, inače sam kuvaru, po zaminimalnu, dolazimo često ovdje. A vidim da si sav u markama. Prada naočare, Rolex minđuše. Koji je Maserati to? Sad. Maserati sad. BMW. BMW prsten. Versace. Versace. Pa to je to, gastarbajteri uvek imaju keša, se slažeš mi sam? Naravno. Koliko će te koštati ova vila kad se završi? Mnogo? Pa mnogo, mnogo. Mnogo. A ne žališ? Ne, naravno da ne. Kako se živi generalno u ovom kraju ovde? Sat Mahala, je li tako? Dobro. Baš su ovde ljudi, kako da ti kažem, vole ono život, znaš, da uživaju i tako to. Generalno Romi vole i muziku, tako da njima je ceo život muzika. Tako je. Sinoć smo imali neko veselje i baš smo ono uživali i onda u razredi još par dana i onda putujemo svi, nećemo da budemo tu, ajde neko čisto da uživamo. Je lepše ovde ili preko? Lepše je ovde, naravno, da. Život, sloboda, to je najbitnije. I vi, Romi, ste poznati kao neko ko pravi najbolje veselje. To tačno. Uvijek je bilo, da. Zašto Romi prave najbolje veselje? Pa to ti je, kako da ti objasnim, po tradicija neka, oni žive za to, recimo, Burazir je napravio svadbu i onda ja želim kao da bude nešto kao bolje, da bude jači, da bude veselija, da bude više zvezde na svadbi i tako to. To znači da se malo i takmičite među sobom. Tako je, tako je. Ima malo ljubomore i ovde ko ima bolju kuću, veću i slično. Nema, nema. Ti imaš najbolju kuću sada? Pa trenutno da. Trenutno da. Koliko se dugo gradila ova vila Dubai? Pa za jedno 14-15 meseci smo uradili sve. Vidim, tu su i Louis Vuitton zavese odavde, već vidim da sve pljušti od luksuza. Pa, mora, malo. Recite mi, šta slavite danas? Vidim da se ovde pije, uživa, peče se rošti. Glavni kuvar. Evo, idem do glavnog kuvara. Šta pravite? Pa, Burazir naš, pošto danas, još danas je tu, pa sutra već se vraća preko i ajde čisto da naglasimo, eto, onako da sedimo, da uživamo malo sa društvu i tako šta da kažem. Spremamo se malo tu u roštilj, imamo još neke pljeskavice tamo, batake i leskovački roštilj je najjači i najpoznatiji po u Srbiji celi. Ne znam dok ne probamo kod vas. Pa evo, samo još par minuta, mislim da je to završeno, pa će da probate, prijatelji. Ništa, momci, hvala najlepše, uživajte, uživajte ovde. Samo da naglasim da je sin bio sad, bilo je ono, romski bal, da je bio mis 2024. To je tvoj sin? Tako je, da. Bio je brat. Ko bi rekao da ti imaš toliko sina? Tako je, on ima samo 16 godina. Koliko ti imaš godina? Ja imam 41. Daje neko pare na muziku više od vas, Roma? Pa ne verujem. Ne verujem da neko daje više paru od nas. Ja, za što sam još teo ti pitam? Budući da ova vila ima ovoliko kvadrata, da je ogromna, ko će živjeti tu ako vi dođete samo preko leta? Pa, živit ćemo mi ko će. To bude prazno. Prazno. Pre tokom godine. Ali dolazimo češće. Mi dolazimo, ja inače, došao sam, ovo je šesti put kako dolazim. Svaki put iskoristim kad imam tamo odmor i dolazim u Srbiju da uživam.
onda će se isplatiti ova vila, Vila Dubaj. Pozdravljamo vas iz Vile Dubaj, kao što ste čuli. Treća mahala je čuvena Sat Mahala. Uske ulice i brdovito naselje koje se potpuno razlikuje od drugih.